Nema udarnih rupa, vidljivih kolotraga, niti ulegnuća. Na prvi pogled izgleda kao nedavno uređen i dobro održavan kolovoz. Međutim, ako se samo malo zakopa ispod površine, uz činjenicu da ulicom Nikolaja Ostrovskog prolazi 8 linija gradskog prevoza, kao i da je jedna od najfrekventnijih u centru Zemuna, jasno je da je njena podloga preopterećena, pohabana i da je potrebna obnova. Bila je loša, ali sad će, nadam se, biti dobra. Malo je to kočilo. Trese se auto kad se ide po njoj. Pa ja sam baš iz ovog kraja, mislim da jeste. Jedino ako proširaju malo autobuska stajališta, to je okej. Loša je bila ulica, imala je dosta valova, to je to. Da bi vožnja ulicom Nikolaja Ostrovskog bila prijatna, ali pre svega bezbedna, posle okolnih ulica 22. oktobra i Karađorđeve, ove srede počela je i njena kompletna rekonstrukcija. To znači da se menja komplet asfaltna podloga u ovoj ulici i da će ova ulica nakon završetka radova dobiti kompletno novi asfalt. Molimo naše sugrađane da budu maksimalno strpljivi i imaju razumevanja, jer to je ipak za dobro svih građana. Razumevanje i strpljenje se očekuje i kada u pitanju gradski prevoz, koji će u narednih 10 dana voziti izmenjenim trasama. 7 linija će umesto ulicom Nikolaja Ostrovskog još iz bulevara Mihajla Pupina skretati u ulicu Johna Kennedy-a, a onda na bulevar Nikole Tesle pa će preko Karađorđevog trga i Karađorđeve ulice nastaviti redovnom trasom. Autobus 45 će u oba smera voziti ulicom 22. oktobra, Aleksandra Dubčeka bulevarom Mihajla Pupina, ulicom Johna Kennedy-a i kroz Karađorđevu redovnom trasom. Iako je ulica Nikolaja Ostrovskog zatvorena praktično celom dužinom od Karađorđeve do ulice 22. oktobra, njen središnji deo, odnosno raskrsnica sa Nemanjinom, ostaće otvorena za saobraćaj. Jer kažu, ovo je glavna trasa duž gradskog parka u kome se nalaze brojne osnovne, srednje škole i fakulteti. Ipak, ukoliko želite da izbegnete moguće gužve, koristite alternativne pravce do petka 17. maja, do kada je planirano da traju radovi i kada će linije gradskog prevoza biti vraćene na svoje redovne trase.